da mi kažemo ko smo i šta smo. Nemoj, sine, govoriti krivo, jel treba dozvoljeno da se laže? Ili je dozvoljeno? Kažem, iako smo imali ranije nekada i u žaru borbe i neke reči su pale koji, za koje se ja kajem i krivo mi je i nisam bio u pravu, znači od sveg srca glasati za Vladetu Janković. I evo ovom prilikom, posle 30 godina ga molim da mi oprosti za one grube reči koje sam svojevremeno mlad izgovorio na njegov račun. To je sve što mogu da kažem. Na početku smo čuli kako je Milan Stprotić rekao: nemoj, sine, govoriti krivo, ili je dozvoljeno da se laže. Tako je rekao. Sada ste čuli da se Milan Stprotić posle 30 godina izvinjava Vladeti Jankoviću i praktično priznaje da je lagao pre 30 godina, što je pitanje kada je lagao Milan Stprotić. Da li sada laže ili je lagao pre 30 godina? Dakle, da li sada laže da je lagao ili je lagao pre 30 godina? A šta je to rekao Milan Stprotić pre 30 godina, zbog čega se sada izvinjava Vladeti Jankoviću? Prvo, nije bio mlad. Tada kada je to izgovorio 92. dva puta, Milan Stprotić je imao oko 37-39 godina. Znači, nije bio uopšte mlad. Milan Stprotić je na dva glavna odbora, pred 300 ljudi, pred 300 ozbiljnih ljudi, na javnom skupu, optužio Vladetu Jankovića, dakle, dva puta u roku od 2-3 meseca, i govorio je 5 minuta, bilo je neprijatno, optužio je Vladetu Jankovića da se nečasno ponašao na fakultetu gde je bio asistent i profesor, dakle između 70. i 80. godine, da je bio komunistički najgori komesar koji je proganjao i studente i kolege asistente i profesore, i da su mnoge karijere stradale tada i da su mnogi ljudi otpušteni s posla zbog Vladete Jankovića. I zbog toga se Milan Stprotić sada izvinjava Vladeti Jankoviću. Kada je lagao Milan Stprotić? Da li sada laže ili je onda lagao? I podsjetit ću, Milan Stprotić na početku kaže: nemoj, sine, govoriti krivo, ili je dozvoljeno da se laže, Milane Stprotiću? Kažemo ko smo i šta smo. Nemoj, sine, govoriti krivo, jel treba sad da se laže? Ili je dozvoljeno... Sine, govoriti krivo, jel treba... Ili je dozvoljeno da se laže?